sama sam sebi upala u reč, ali hteli smo da prvo pokažemo ovo što govori više od 1000 reči, ovu sliku i prvu zlatnu medalju za Srbiju koju su doneli naši strelci Damir Mikec i Zorana Arunović. Svi znamo koliko su nas obradovali, ali kako izgleda kada se ostvari taj san koji se sanja 23 godine? Eto, upravo ovog jutra pitamo Zoranu koja nam se uključuje iz Olimpijskog sela u Parizu. Dobro jutro, Zorana. I evo, naravno, čestitke od strane mene, mojih kolega i cele naše televizije. Čestitamo vam to osvajanje zlatne olimpijske medalje. Mislim da ne postoje reči da vam objasnimo koliko ste nas obradovali time, ali pre svega da vas pitam kako ste i kakve su emocije jutro posle tog olimpijskog zlata. Kako je to zlatno jutro? Pa da vam kažem, prvo hvala vam puno na čestitkama. To je sve još uvek vrlo, kako da kažem, bajkovito, znate, još uvek je meni neverovatno. Kad kažete kako je jutro, ja sam noćas spavala samo 3 sata i dalje mi je sve to vrlo nezamislivo, tako da verujem da će mi trebati par dana da shvatim šta smo uradili, šta je to, kakva je to medalja i da i ja kažem da, ja sam sad olimpijski šampion i da je to to. To je zapravo ono što sam znala. Sve ono što sam želela u životu i zašto sam radila. Čuli smo da ste juče pred finale to rano jutro proveli šetajući u pidžami po olimpijskom selu. A ovo jutro šta ste radili? Pa da vam kažem, ovo jutro sam lepo spavala i pripremala se da se uključim ovde kod vas, da znam šta da kažem i da kažem zapravo nešto smisleno. Ne da znam šta da kažem, nego da to bude smisleno. Pa to sad, znate kako, sad je euforija, barem kod mene, evo, 37 godina još uvek i 23 godine u sportu i nisam mislila da postoji momenak gde ja i dalje mogu da budem, da osetim tu euforiju, ali ipak postoji, a kad je čovek euforičan malo teže kontroliše šta kaže, tako da je trebalo malo da ospavam i da se spremim za vas danas. Rekli ste juče baš u jednoj izjavi, čitav život sam čekala ovo. Vi se baš evo i dugo takmičite u paru i sa Damirom Mikecom. I šta govorite jedno drugom kada ne ide baš sve onako kako treba? Kako se ohrabrite i podižete jedno drugo? Odnosno, šta Marko i ja možemo da govorimo jedno drugom? Pa znate kako, lepo ste rekli, ne ide uvek i tu stvarno potrebno je puno priče i kad ide dobro i kad ne ide dobro, ali ono što je bitno za Damira i mene jeste da u svakom trenutku znamo da će i on da daje svoj maksimum i ja ću dati svoj maksimum. I ako tog dana nismo dobri, to nije zato što neko od nas nije to želeo ili nije hteo da se potrudi ili ne znam ni ja šta. Znači znamo, imamo tu vrstu vere jedno u drugo i poverenja koje dajemo jedno u drugom. Tako da te neke sitnice koje govorimo jedno drugom u trenucima kad negde bih malo i sačuvala za nas da bude nešto što je samo naše, ali da znate da ima puno razgovora, ima puno ohrabrenja, posebno sad u šatoru, gde sad, ajde recimo u Parizu, mi smo bili inače u šatoru, pa da to kažem, gde nisu stvari baš išle onako kako smo mi želeli, jeli Damir je bio fantastičan u kvalifikacijama, posle je ispao kao drugoplasirani u finalu, tako da ne mogu da kažem da nam je raspoloženje bilo na vrhuncu, ali činjenica da smo i on i ja vrlo iskusni da se poznajemo i da imamo tu vrstu poverenja da možemo da komuniciramo jedno s drugim i da ohrabimo jedno drugo je stvarno jako bitna stvar i drago mi je da smo uspeli to da uradimo i da se saberemo da dođemo na ovaj meč i da osvojimo zlato. Evo, kažete, nisu sve stvari išle kako treba, a šta je juče bio taj presudni moment da se okrene sreća, da vas krene, što se kaže, da li je to što je vaša sestra Jelena i trenerica tražila time-out kada je Turska vodila? Kako vi to gledate? Pa znate kako, prvo ne bih ja rekla da se okrene sreća i da nam krene to. Kogod je pratio naše pucanje i kogod zna malo više o našim mečevima i kako smo ih vodili, zna da je ovo bio jedan vrlo težak meč i da je ekipa Turske, koja je inače u naletu i koja je ove sezone bila fantastična, na par svjetskih kupova su uzeli zlato, da je bila poprilično jaka u jučerašnjem danu i da nam je pružila onako baš dobar otpor. Međutim, kao što sam rekla, nas dvoje imamo stvarno puno i akumuliranog rada i puno godina imamo u streljaštvu i mislim da je naše iskustvo, naša borbenost, zrelost i
sve ono zapravo što smo radili u prethodnih 20 i nešto godina došlo sad na naplatu. Znate, ono kada se kaže da se sve ono skupi u jednom trenutku, mislim da je taj trenutak bio sad. A svakako veliko hvala i veliku zahvalnost dugujemo i Jeleni i Gorano i Damiru, Damirovom treneru i mom treneru koji su bili tu sve vreme, koji su osmislili način na koji mogu da nama pomognu iza, jeli, sa njihove strane, pošto ipak ne mogu da budu na vatrenoj liniji, ipak mogu da sa iz trenerske pozicije mogu da nam pomognu korišćenjem time-outa u pravim trenucima, tako da kao što vidite to je sve ispalo kako treba i stvarno smo vrlo zahvalni na njihovoj podršci u svakom trenutku. I mi smo definitivno zahvalni to što ste nam doneli zlato i što ste ponos Srbije i verujem da će to biti svakako i u narednim godinama. Čestitke još jednom, hvala vam mnogo što ste nam se uključili ovog jutra. I želimo vam da se odmorite. Aha. Samo sekund, evo. Pozdrav. Voleli bismo kada se vratite u Srbiju da dođete i da nam uživo pokažete tu medalju. Eto, to ćemo da vas zamolimo ako ništa više. Važi. Hvala vam mnogo. Bila je to Zorana Runović. Ona se upravo javila se. Pozdrav. Iz olimpijskog sela u Parizu.